Dobroveče Žanetiću, dobroveče Petroviću. Dobroveče Ljubičiću, dobroveče Žanetiću. Dobroveče Petroviću, dobroveče Ljubičiću. Četiri meseca posle parlamentarnih izbora predsjedništvo Srpske napredne stranke održalo je sastanak na temu nove vlade. Posle ovog sastanka predsjednik Srbije i vladajuće partije Aleksandar Vučić saopštio je da će vlada Srbije, koja je još uvek u procesu formiranja, biti ograničenog trajanja, te da će se vanredni parlamentarni izbori održati zajedno sa predsjedničkim, najkasnije 3. aprila 2022. godine. Međustranačke konsultacije koje su prethodile ovim novim informacijama trajale su čitav taj dan. Prvo se mandatarka Ana Brnabić sastala sa predstavnicima liste koju predvodi SPS, a zatim i liderom Patriotskog saveza Aleksandrom Šapićem. Usledile su i konsultacije predsjednika Srbije sa Dačićem i radni ručak u kineskom restoranu sa Šapićem. Jedan od rezultata najmanje jednog od tih razgovora jeste da će predsjednik Skupštine Srbije u narednih 18 meseci biti Ivica Dačić. Mislim također da je izuzetno odgovorno u ovom trenutku reći hajde da idemo u 2022. Hajde da vidimo kako izguramo tu 2021. godinu. Hajde da vidimo kako smo se svi pokazali. I mislim da je to u stvari još jedan rizik za Srpsku naprednu stranku da ako ne uspemo da izguramo dobro 2021. godinu, da dođu neki koji možda mogu bolje ili obećavaju lepše 2022. godine. A ministarstva odlazeće vlade sa promenljivom srećom provode svoje posljednje dane. Ministarstvo kulture se nalazilo u egzotičnom sukobu sa javnošću, a po pitanju upada na izložbu karikatura i cepanja eksponata, jer je osudilo i upad, ali i kratkotrajno izložene crteže. Ministar odbrane Vulin je tokom posljednjih dana svog veoma vidljivog mandata dobio plaketu sa delom previše od 20 godina oborenog nevidljivog američkog bombardera. Jedan američki predsjednik je inače, kad je obilazio onu staru komunističku Mađarsku, pošto u Budimpešti ima onaj lep velik parlament, on je onom komunističkom mađarskom predsjedniku rekao imate baš lep parlament, šta te što ga ne koristite? Da. I iako bi se to moglo i Orbanu sad ovih dana reći u Mađarskoj, to bi se svakako moglo reći prilikom posjeti nekog stranog državnika kad on bude razgovarao s našim predsjednikom. Imamo, brate, lep parlament, ali on sljedeće dve godine neće nešto biti u upotrebi, jer šta, nema opozicije, između ostalog. Pa dobro, zvaći ćete se Dača, po Dačić House. Dobro. To Staljinova Dača. E pa, pošto tu, u tom parlamentu neće biti opozicije parlamentarne, mi u stvari zapravo dve godine sljedeće nemamo parlamentarnu opoziciju. I mislim da bi u tom smislu trebalo, makar zbog ovih mladih naraštaja, da napravimo neko mjesto da se može vidjeti parlamentarna opozicija kao ugrožena vrsta. Neka vrsta, recimo, nekog, ajde, ne mora zoološki, nego politikološkog vrta. Izgubljene nade, kako to, taj slogan možda bude, jel? I tu sad uzmemo neke ljude koji glume te opozicije iz dalekih krajeva. Laburiste engleske, Lepenovci iz Francuske. Onda roditelji dovedu decu, deca dođu, pogledaju kavez unutra, poslanik, jel, opozicioni, parlamentarni iz neke zemlje daleke. Ne smiju da ih hrane. Ne smiju da ih hrane, da bove. I onda pita dete šta je ovo, kaže, to ti je, sine, parlamentarna opozicija. Pa šta to radi? Pa kaže, to glasa protiv. Protiv glasa? Protiv čega? A onda roditelj objasnio da glasa protiv vlasti. Strah, ponekad čak i protiv predsjednika i tako da. I do sljedeće dve godine jedno da vodimo decu da vide parlamentarnu opoziciju za rešetak. Ako nema ta opozicija spolja, možemo u taj kavez da poguramo ovo opozicije što postoji sad po Srbiji, samo što nije u parlamentu. Mislim, ne bih sada dajem nikome ideje, ali takva je situacija, a i zbog budućih pokolenja. Dobro je što je Dačić imenovan za predsjednika Skupštine. Je li je? Da, zato što mi sad možemo, pošto Beograd i ovako nema operu, nema zgradu opere, da napravimo od Skupštine operu. Da Dačić bude glavni solista, prvak opere, a da ovi ostali predstavljaju one horove koje postoje u svim operama, recimo. Na repertoaru ove opere može da bude, recimo, onaj hor papagaja iz opere Miljacka. Jeli? Da, on ima hor žderača iz opere Skupštinski restoran. Dobro. Onda ima
hor Aleksandrov iz opere Amandman. To je lepo. Pa onda ima hor socijalista iz opere Lutović i Holanđanin. U stvari, ne, Lutović i Žitorađanin. Žitorađanin, to je. Da. Onda ima hor vaterpolista iz opere Prodana nevesta. Odnosno, bolje u stvari, hor nevesti iz opere Prodani vaterpolista. Tako sam znao. Ovaj novi običaj da se sa budućim koalicijnim partnerom nađete u kineskom restoranu, garantuje da ova vlada nije sigurno sastavljena uz pomoć štapa i kanapa. Da. Nego više uz pomoć štapića i kanapa. Štapića i kanapa. Ustavi više štapića i kanapa. E, to, to. Između kineskog štapića i kineskog šapića je mala razlika. Da. Nema neke suštinske. U kapici. Mada nije javljeno šta su oni tamo naručili u tom kineskom restoranu. Nije. Ja mislim da je to bio neki šapić u sečuan sosu. Ili bolje šapić u dačuan sosu. To je ovaj sos u kome već godinama Dačić. Da. Malo je ljutkast i malo je kiseo, mislim, kad ga probaš. Ali možda i pekinška patka bila na meniju, jer ova vlada je prvo pravljena kao vrsta pekinške patke koja zove novinarska patka. Dobro. Jer su novine pisale ko će biti ministar dva meseca, tri meseca. I onda je bila sve prvo novinarska patka, pa onda pekinška patka i na kraju će biti, kad se bude sastavila vlada, samo jedna patka. Kva? Taj kineski restoran jeste mesto gde se pravi ovakva kineska vlada. Pa jeste. Mislim, kineska vlada koja ima kratak rok trajanja kao i većina onih kineskih stvari koje, ono, ako vam punjač iz kineske radnje ne zapali za godinu i po dana stan, vi ste na konju. I tako ide mi da nakrivimo kapu ako nam ova vlada napravi za godinu i po dana što manje štete. Znači, kineska to preko Mali ekspresa. Mali ekspresa. Ovo što ti reče da je predsjednik oročio vladu, to je tačno. To meni liči na ono što piše na proizvodima polutrajnim u samoposlu. Znaš ono, upotrebljivo do ili best before, pa sad, ne znam, 3. april 2022. Baš best before nije glupo, bolje upotrebljivo do. Da. Upravo si, bolje. Čime je on u stvari, predsjednik, ušao takvom odlukom, jeli, u anale, rekao bih, parlamentarizma, jer iako još nije formirana vlada na osnovu tek održanih izbora, već su najavljeni novi vanredni parlamentarni izbori, naravno uz predsjednički i beogradski. I to je jedan domaći, originalan izum kad se preklope prethodno nedovršeni redovni izbori, izborni proces sa najavljenim vanrednim izbornim procesom i mogu bi da se zove, recimo, međuizborna preklapača. Čak bi moglo i na latinski to se prevede, tipa duplicatum inter electionem. Šteta što je Rim propao, oni bi sad tako izbore mogli da organizuju. Rima bi još bilo da je bilo predsjednika. I konja. Kaligulina. Ne znam da ste primetili, gospodin predsjednik, kakav je nekako tu napetost je napravio od izbora ministara, kreiranja vlade. Nekako si stalno imaš neku potrebu, kupiš neke kokice pa da natrpaš to usta i da akcijni film da se gleda. Da, on u stvari, on do duše spušta penzije, ali on diže tenzije. Tako je da mu to. On čovjek režira politiku zapravo. On više se ne bavi politikom. On kao jedan veliki, ne znam, Alfred Vučkok. Vučkok, to je lepo. On to nešto, sedne on u režisersku stolicu i onda to on komanduje ovim politikom u Srbiji. I ja bih strašno volao da vidim kako on to konkretno radi. Kad to režira. Pa je. Pa hajde da vidimo. Ajmo sad, slušaj ovamo. Tišina dole i gasi taj mobilni. Idemo. Idemo, statisti. Dajte da vidimo kako ćemo da postavimo. Prvo ćemo skupštinsku scenu da radimo, pa onda ćemo kao malo i vladu, ali mora da izgleda ubedljivo sve. Ovako. Ivice, ti idi sedi tamo gore. Ti si sad glavni, ti si direktor svemira, ti si iznad svih njih, e tu. Šta je bilo? Pa šta je, si seo na nešto pa se nažuljao? A na zvonce? Pa dobro. Pa šta je sad, bolite? Ma ajde bre, ništa ti neće biti, nemoj da mi se prenemažeš. Pa dobro, nek ljubi posle Bajatović da prođe, ajde. Pa dobro, ako se buni Antić, onda pusti njega. Ama nemoj da ga puštaš da sedne na tvoje mesto, čoveče, nego neka on ljubi da prođe. Svašta je. Tiho vi ostali!
Reč neću da čujem do aprila 2022. E sad ovako, Ivice, dušo, slušaj me dobro. E me čuješ? E, uzmi to zvonce. Ne tako. Ne tako, bre, u desnu ruku. Ne u tu desnu ruku, u drugu desnu ruku. Da, da, e, e, a što ne možeš? Pa, pa spusti koferčem, dušo. Ili ga uzmi u drugu ruku. Pa neće niko ti uzme koferčem, bre, ne boj se, Ivice, šta ti je? I onako više nigde neće da putuješ. E, e, to, stani, odlično, tako. Tako stani. A za to vreme vi ostali što statirate ko poslanici. Vi treba nešto kao da pišete, da čitate, da dižete ruke, da se javljate kao fol za reč, tako nešto. Da, ali, ali u apsolutnoj tišini. Jel to, ja, jel to jasno? U apsolutnoj tišini. Ni poslanički glasić neću da čujem. Hoću da čujem samo lepet majnih krila. Gore. I ništa više od toga. Šta je bilo Martinoviću? Pa dobro, znam, znam ja da ti čuješ i milion drugih stvari, ti si posebno obdaren. Nema svako takav antenski sistem prijemni kod ti. Tišina tamo! Ej, ljudi, ko bude galamio, neće dobiti ručak za 12 dinara i dezert za još 4 dinara, jel jasno? Ajde vidimo šta radi vlada za ovo vreme dok Skupština simulira da nešto radi. Čega nema? Ma nemoj, ti ćeš da mi kažeš da nema vlade još uvek. Slušaj ovamo, ovi koji su do sad bili u vladi, da se prave da su još uvek ministri. Pa ovo lepo, nosite neke papire, kao da negde žurite. Žene da budu sve našminkane, doterane, sređene. Ne treba ti da se preslačiš, Zorana, nema potrebe. I nemoj da se došminkavaš više, molim te. No, jo, za Boga oca je dosta ovo što si radio. Markoviću, Jagodinac, ti si onako malo njiši, znaš, kao palma. Radio ne tvoje kate, kako se ono zove što radiš? I bacaj povremeno neke novčanice svima oko tebe, nekoliko puta po 2000 dinara, pa dosta je to, da. Tišina! Pa dobro, tišina, ljudi tamo, ko lupa to, bre? Ko lupa? Ko maršira? Vulini? A man, ljudi, neko pripazi na te vuline da mi ne trupkaju okolo strojem korakom. Šta je bilo? Kaži, Marko. Ne treba sad da aplaudiraš. Reći ću ti ja kad treba. E, dajte mu neko jastuče da stavi između ruku da ga priguši ako krene da aplaudira pre vreme. Dobro. Ovako. Kaži, Majo. Nemoj da slećeš još. Nemoj, lepetaj gore još uvek. Nisam ti još našao adekvatno uzemljenje dole. Ne znam gde ćeš. Ugnezdiću te negde, ne brini ništa. Za sad budi gore, imitiraj mi dron, znaš. Fino, taman. E, Šapiću! Ja te zovem. Pa ne čuješ, normalno, skini tu vaterpolo kapicu, znamo svi da si to ti. Šta je? Pa ne moraš ti ništa da radiš. Ti si svoje uradio. Samo treba onako diskretno da glumiš poslanika. A možda i ministra, to ćemo još da vidimo, znaš. E, kad reče ministra, ljudi, gde je Ana? Šta, još uvijek je u sukobu interesuje? Kako rekao sam joj da mi treba ovde danas? Ne moraš da je privodiš, bre, uopšte, šta ti je, doći će ona sama. A i pitanje je da ćeš ti više ikog i da privodiš, to da znaš. A dobro, zezam te, bre, malo, šta ti je. Šalim se, bre, a ti ćeš sigurno raditi nešto obezbeđenje. Mislim, možda ćeš baš i biti obezbeđenja, nije isključeno. Šalim se, bre, šta ti je? Dobro, narode, spremite se. Ovo će lepo da izgleda, samo mora bude onako ubedljivo kao pravo. Ivice, dušo, kad oni krenu svako ovo svoje, ti onda udri tim zvoncetom što jače. Udri, ko da ti je poslednje? Da. I nemoj da prekidaš dok ti ja ne kažem. Tako, u visini glavice da drži. Izvrndaj, da. Kao da držiš mikrofon, samo nemoj da pevaš, ko Boga te molim. Jesmo svi na svojim mestima? U redu. Glumit ćemo. Kamera spremna. Ton spreman. Mada samo ja pričam, a vi ćutite i glumite. Ajde. I korupcija. Oh, vidi me. Akcija! U podzemnoj garaži jednog šoping centra u Beogradu dogodila se pucnjava u kojoj je, kako mediji navode, nastradao član kriminalne organizacije Pink Panther,
Dva dana kasnije na Instagramu je usledilo obraćanje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, koji je najavio beskompromisnu borbu protiv kriminala i mafije. Na društvenim mrežama su osvanula i podsjećanja na to da ovo nije prvi put da se najavljuje kako će kriminal i mafija pretrpeti poraz. Dok smo se borili i za bolji životni standard i za Kosovo i Metohiju, dok smo se borili za bolji zdravstveni sistem da smo mogli da lečimo ljude, neki ljudi su pomislili da je najisplativiji posao da budu mafijaši, da ubijaju ljude, da otimaju naše građane, da se i strah. Obećavamo, obedit ćemo ih. Vučićevu najavu podržali su članovi i simpatizeri vladajuće stranke. Ovde je predsjednik jednim hrabrim potezom pokazao zapravo kakvom se čvrstom državniku radi. Znam koliko će ovo biti teška borba, ali ubeđen sam da ćemo pobediti. U tom smislu je to zahteva zaista i ličnu hrabrost i posvećenost i nepokolebljivu želju da se društvo očisti od ovakvih pojava. Moji su drugovi Instagram videli i sad se plaše. Na budućnost Srbije AV objava rata za mafijaše. Rešio predsednik borbu da startuje, sve drugo sredio, sad s nama ratuje, dok sve se ne svrši na sudu i u zatvoru. Svi moji drugovi, kriminalni krugovi, imaju jaja, ali im zapretio po ko zna koji put najveći baja. On je pobedio svu tajkuneriju, rastero žutačku, menažeriju, sad se iživljava na jadnim kriminalcima. On tako ratuje s nama već, ohoho, tržište koke i eksera je dalje stabilno, tu gde je najveća lova, uvek bit će nas i ovaj rat će koji prošli da prozuji za čas. Sve moje drugove brinu vladareve odlučne reči. Kad je saopštio da će sve poslove naše da spreči, a pranje kintice ko će da odradi i sve podmitljivce ko će da nagradi, da i ne pominjem ko će da skuplja rekete. I moji drugovi bi da malo osete to zlatno doma, pa da se uključe još intenzivnije u promet roba. Toliki hektari plodnih oranica, kvadrati stanova, nebo je granica, pa neće valjda sve daleko bilo sad u legalne tokove. To stvarno nema smisla i nije logično, jer kad je sve pošteno, to nije ekonomično i sve je manje toga što posluje bez nas. Ne znam što smetamo vlasti kad smo mi uvek uz vlast. Ja ne znam što smetamo vlasti kad smo mi uvek uz vlast. Ja stvarno ne znam što mi smetamo vlasti kad smo mi uvek uz vlast. Puj spas svi u vlast. Ovaj svi u nas. Epidemiolozi procenjuju da će broj zaraženih koronavirusom u zemlji rasti, ali bar prema poslednjim izjavama ne predviđaju uvođenja vanrednog stanja u Srbiji. Beogradska arena ponovo je aktivirana kao COVID bolnica. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar i član kriznog štaba dr. Goran Stevanović posetili su patrijarha Irineja. Posle sastanka upućen je poziv građanima da se prilikom obeležavanja slava pridržavaju protivepidemijskih mera. A Dragan Marković Palma, predsednik Skupštine Jagodine, grada u kome više od mesec dana nije bilo COVID pozitivne osobe, otkrio je koliko brzo je pobedio koronu. Ja sam imao koronu, moja supruga i moj stari sin, ali za vreme dok smo imali koronu nisam hteo da to bude neka vrsta propagande, jer političari i treba da imaju, ako se nešto desi, da oni budu u prvim redovima. Imao sam sreću da ta korona je kod mene trajala 40 minuta, a da posle toga ništa nisam osjećao, morao sam da idem u izolaciju. Evo ljudi,
Primećate da ova sad korona i ona prolećna korona, to nisu iste dve korone. Kako? Da, a isti broj tu negde oboleli. Približan broj oboleli. Pa nekako, ona je... Nema onih stvari koje je bilo tokom proleća. Da, prosto neka nostalgija se osjeća. Da, da. Korona... Nema vanrednog stanja. Jeste, jeste. Nema onih divnih izlazaka samo do terase. Nema onih predivnih advokatskih Đukinih bakljada. Jo, to isto bilo lepo i ono zvučenje kad ono pevaju one pesme od Đilasa. Bože, što je to. Divnih praznih ulica sa nikim na njima. Da, da, da. Policijski čas i tu i tamo džip, dva džipa, tri džipa, tek toliko da ima džipova, mislim. Koji imaju dozvole da se voze kad hoće i da hoće. E, kakve su to vreme. E, a maske se sećate, 200 dinara, 500 dinara. Mogao si bio da kupiš sa prosječnom srpskom platom i 10 maski. Masaka, masaka. A sepsol ispod tezgije. A sepsol ispod tezgije. Lepo vreme, ali... Svemu lepom dođe kraj. Nama, laicima, koji se ne razumemo specifičnu medicinu, gleda kao da su u proleći u ovo sad u jesen iste korone, ali nisu. Realno nisu. I to ne da su dve različite korone, nego četiri različite korone su bile u tom periodu. Četiri. Ne znate to, jel? Da. E, pa to su naši veliki naučnici, na čelu sa našim najvećim naučnikom, sad da ga ne pominjamo ko je, oni su utvrdili da su kod nas postojale sledeće četiri korone. Predizborna korona, to je kad niko nije smeo nigde. Onda je izborna korona, kad je svako smeo svugde, a posebno na izbori i na stadione. Onda postizborna korona, kad niko nije smeo na demonstracije. I ima ova poslednja reizborna korona. To do 2022. godine, da opriva će da bude. I ona se odlikuje time što niko ne sme da ide bez maske, sem onog jednog što nema masku, ali mu niko ništa ne sme. Eto. I sad mi smo možda promašili onu Nobelovu nagradu za mir, ali greote da nam ne daju zbog ovoga Nobelovu nagradu za medicinu. Nije da se da je nismo zaslužili, i ne samo to, nije da je nećemo zaslužiti u narednim vremenima. Slave nam. Pardon, izvinjam se, slave nam. Ja mislim da je Panova pobedio koronu zato što on već ima ta antitela urođena. Jel? Zato što on hodajuće antitelo. Njegova pojava je antitelo. A ja, je... jedno. I ne samo to, on ima i one simptome korone, to je nedostatak ukusa i mirisa, ja bih da njemu to urođeno od rođenja. On recimo, s kim se sve miriso u životu, od Arkana do Krkobabića, on garant nema čulo mirisa. Da, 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 da. A koliko se, brate, Ljubako igralio sa Dačićem i pravio koalicije, nema garant ni čulo ukusa. Da, izgleda. Mislim, nema nikakav ukus. Ne. Da, tako da ja znam kako je on pobedio koronu, tako što je sve kod njega urađeno. A Palma inače je u Jagodini, kad je krsna slava grada, organizovao kao krunu tog događaja kickboks meč na gradskom trgu. E, znam to, ono da je Tadić bio. Jeste. Da, da, da. I sad ja ne znam kako se ove slave, slave u doba korone, kako se slavi ta slava, da li tu treba da se organizuje samo jedan kickbokser da bude u ringu. A zbog smanjenog broja ljudi. Da, i da on sam sebe bije i tako da se prigodno obeleži slava grada Jagodine. Ja, dobro. A po ovim novim slavskim korona pravilima treba zabraniti da u ostalim delovima Srbije, jedna te ista flaša crvenog vina kruži od slave do slave. Dobro. A to je ova što kruži, to je ždrepčeva krv, ona litarska. Da. Ja sam ti je dono. E to ona što sam ja tebi dono. A pa čekaj, ta jedna... Ti ćeš je dobiti nazad. Draže, vraćam ti je. Jedna te ista flaša vina, ona kontaminirana, mislim, koja kruži, može zarazi do 100 ljudi. Onda treba zabraniti za Svetog Nikolu, recimo, za ove velike slave, da, možeš dobiti samo 5 slava, ne 17 kao do sad, iste večer. A ja. I da to, recimo, im bude neko zajedničko telo, krizni štab i sveti sinod CPC, recimo krizni sveti sinod za slave, koji će preporučivati koliko je slava zdravo bići tokom jedne večer. I da izdaje dozvole. Jeste. Čak bi trebalo i onu jednu Božju zapovest. Ljubi bližnjeg svog, nju izbaciti ili ubaciti novu neku. Drži bližnjeg svog na razmaku od 2 metra na slavi. Minimum, da. Minimum. I recimo, ne znam, umjesto svete vodice osveštavati Jasepsol, biti sveti Jasepsol, ili uvesti neki novu verziju prepevanu Oče naš, koji bi se zvala, ja sam ovde baš sročio tu verziju, koji bi se mogla se zove Kone naš. Kone naš, ti koji si na televizijama, da se okonča pandemija tvoja,
da bude carstvo tvoje kako u kriznom štabu, tako i na Pinku. Negativan PCR test naš nasušni daj nam danas i oprosti nam kontakte naše kao što mi oproštamo kontaktima svoj. I na uvedi nas u Beogradsku arenu, no izbavi nas od Nestorovića. Amin. Amin. Nego dede se časko vratimo na Palmu. Meni nekako prosto radoznalost vuče da saznam kako li je izgledalo tih njegovih 40 minuta bolesti. Da, kako iz minuta u minutu. Jo? I ja, otprilike. I da li on kad dobije temperaturu, da li on napalm postane? I kažite nam, kad ste osetili prve simptome? Čega? COVID-19. Nisam ja osetio simptome toga 19, ja sam imao koronu. Dobro. I prva 3-4 minuta ja uopšte nisam ni primećivo te simptome. Ja samo sam bio zarazan. A pošto sam bio sam sancijat, nikog nije bilo oko mene, ja sam zarazio samoga sebe. Aha. Da. I onda? Pa ja sam tu negde oko 5. minuta počeo da osjećam da me grebucka grlo. Znaš, i grebuckao me jedno 5-6 minuta, dok nisam počeo da kašljuckam. U 8, tu negde 8-9 minut, ja počinjem da kašljuckam, a onda i da kašljem ko magare, tu negde u 10-11 minutu. I kašljem, tako kašljem, odro sam se od kašlja do negde do 13. minuta, bilo, čini mi se, bilo 13, koji je izgleda bio malo i bak suzan, taj 13. minut, jer sam tad počeo i da kijem. Tek negde u 17. minutu, dogegam se uzmem maramicu, jer sam se baš bio izbalavio. I onda sam se useknjivo skoro tačno do pola ove bolesti, znači do 20. minuta negde. Udri levu onu nozdrvu, udri desnu nozdrvu. Šta je tu, Bog oci, zašlo to, da sad ne objašnjavam to, da ne pričam, možda žene i deca slušaju i gledaju ovo. I onda, u 20. minutu, ta masa misle da je korona prošla, tu se ja obradujem ko malo dete, i tu sam se radovao, Boga mi, skoro ceo jedan minut. Kad ona, ta dotična korona, se odjednom vrati đubre jedno. Tačno sam osetio kako mi je u 21. minutu skroz pandrkno imunitet. I onda sam kino još jedno stotinak puta, ali bez kašlja. Jer je ta moja bolest počela kijački da me, da me zateže, ali kašljački da me popušta. Ne. Ne. I u 22. minutu negde ja odlučim da se borim da se to ne zakomplikuje, jer nisam teo da mi negde između 37. i 38. minuta poraste temperatura na negde na nekih između 37 i 38 stepeni. Sad se malo gubimo tu. Da vratite se nazad na 23. minut. 22. minut ne slušaš, dobro. U 22. minutu sam se odlučio da se zaborim da se to ne skomplikuje, da mi ne bi skočila temperatura u 37. 38. minutu na između 37 i 38 stepeni. U 23. minutu on tek dolazi sad. Ja posegnem za aspirinom, a u 24. minutu drmnem i jednu do dve domaće šljivovice. Nikad se ne znam šta je bolji lek i šta će brže da pomogne. I tu ja ostanem da ležim između 25. i 30. minuta i da uzimam kiseonik. Ali, što se kaže, na prirodnu respiraciju sam se oslonio, to ti je ono disanje i na usta i na nos. Simultanku sam napravio jednu. Udišem na nos, izdišem na usta. Ponekad pobrkam pa uzdahnem na usta i izdahnem na nos. I tu izgleda da sam malo preterao sa disanjem ili s onom rakijom, ne znam. Pa sam malo i zadremao. I to sam, Boga mi, odalamio do nekog 35. minuta. Onda sam se probudio naglo, nešto sam ružno i sanjao. Sanjao sam da me Dačić nešto vozi na motoru po parali. I pogledam korone nigde. Nigde.
A to znam jer sam sačekao još onih 5 minuta sa početka, računam, ako je tu negde i dalje, ću se zaraziti opet ja, znaš, samog sebe. A onda, izvinete, govno se izgleda preplašilo i otišlo kod nekog drugog, kod nekog sa slabim imunitetom, ja, i da tako kažem, integritetom, ja. Tako da mi se antitelo, formiralo. Što se i vidi, ja inače uvek sam ja imao formirano antitelo, a sad mi se dodatno formiralo. A ja sad, ako vi imate neka pitanja, dodatno izvolite. Nijedno. Po 2000 za gospodu donesu ovo. U prostorijama Demokratske stranke Srbije održan je sastanak onog dela opozicije u kome nije udružena opozicija Srbije. Prema veoma retkim medijskim saznanjima, sastanku su prisustvovali predstavnici Nove stranke, Socijaldemokratske stranke i Zelene stranke, kao i udruženja građana Dosta je bilo, Pokret slobodnih građana, 1 od 5 miliona, a spisak završavaju čuvari Starog grada. Nadalje, u proteklim danima, Demokratska stranka, ni ona koju predvodi Zoran Lutovac, pa čak ni ona koju predvodi Branislav Lečić, nije imala aktivnosti vrednih veće medijske pažnje. I na kraju, u Narodnoj skupštini Srbije neće biti partije, stranke ili pokreta koji bi se mogli makar nazvati opozicionim. Ja mislim da ovde nema potrebe uopšte pričamo sva trojica. Ovo je dovoljno da jedan nešto ispriča. Apsolutno. Evo, kaži slobodno. Što ja, ali kaži ti. Daj ti. Ne, može Dražan, čak se razume opoziciju. Ajde. Ne mogu be, ja opoziciju. Ne mogu. Čekaj, što? Pa šta je problem? Aj ti be. Ma da ja bre opozicije pričam šta ti je, pa mislim, šta ima da se kaže u ostalo? Pa da, aj ti, Mićko. Ne, ajde, izlačimo slamku, mislim, pa jedan ne kaže. Pa da nađemo slamki se. E! Za taj slučaj smo se opremili. Evo ga, tri komada. Pa nema mora. Uvek dođe trenutak za opoziciju. Ajde, Draža prvi. Draža prvi. Izvolite. Daj, ko će prvi? Eto ga. Dugačka. E pa, Ljubičiću. Izvini, prijatelju. Znači, ja treba pričam opoziciju. Pa to. Ne, ja... Nemamo sad više vremena. Ja jedino pristajem da pričam priču. I mislim da je vreme za priču. Pa, evo si se izvukao svaka ti čast. Bilo je to davno, davno, još prošle nedelje. A izgleda da je dotičnu nedelju obeležilo nešto manje događaja nego inače. Ili može biti da smo mi već oguglali na mnogo toga, pa čim nema nečeg posebno dramatičnog, ne računamo da se bilo šta i dogodilo. Nije nas previše iznenadilo čak ni to što ni posle viševekovnog razvlačenja nije objavljen sastav vlade, ali su zato faktički već raspisani vanredni parlamentarni izbori, koji će se doduše održati za godinu i po dana zajedno sa predsedničkim i beogradskim. Ni dodatne restrikcije koje je cela Evropa uvela u borbi sa koronavirusom nisu više nikakva spektakularna vest, baš kao ni to da i kod nas rapidno raste broj zaraženih. Možda će tek nadolazeća slavska okupljanja postati tema dodatnih komentara. Bilo je i nasilja protekle sedmice, desila se pucnjava i ranjavanje na Ušću, upali su huligani na izložbu stripa, rasturili postavku i oskrnavili prostorije, ali na slične stvari smo manje više već navikli. A ono što je ipak odjeknulo nešto jače ovih dana jeste jedna izjava predsednika Srbije, iako u njoj nema ničeg što ranije nije bilo izgovoreno. Naime, on je nešto slično rekao i 2016. godine, a to je pobedit ćemo mafiju, to vam obećavam i garantujem. I pošto tom sada već ponovljenom izjavom dokazuje da se pre 4 godine izgleda uopšte nije šalio, nije ni čudo da se odmah oglasila i sama mafija, unezverena i totalno zatečena najavom da će garantovano i definitivno biti pobeđena. Tačnije, oglasio se njihov SMS, što je skraćenica za Savez mafijaša Srbije ili Sindikat mafijaša Srbije ili čak Sabor mafijaša Srbije. SMS je skraćenica za jedno od to troje, sasvim sigurno, ali se ne zna za šta jer niko nije stisao petlju da ode i da ih pita. Ali ajde, uzet ćemo da je SMS ipak Savez mafijaša Srbije, pa šta nam Bog da.
A u tom saopštenju SMS-a se kaže. Znači, mi u SMS-u smo znači, zaključili da je ova pretnja znači, predsjednika Srbije, da će pobediti mafiju, znači direktan udar na budućnost mafijaša Srbije i da dovodi u pitanje znači, samu egzistenciju svih članova SMS-a, Saveza mafijaša Srbije. Znači, iako smo donedavno mogli da bogato i bezbedno živimo i da znači, uživamo u plodovima svog znači, za malo pa poštenog i znači, za malo pa oporezovanog rada, to bi znači, moglo da se uskoro promeni i to na gore. Znači, ako nas predsednik uvati dok radimo svoj znači, posao, mogo bi da nas preseče njegov znači, strog pogled, njegov znači, povišen glas i ono najgore njegovo pominjanje znači, nekog od naših imena. Jer niko bre do sad nije smeo znači njime da nam spomene sen znači njega. A kad ti on izgovori znači ime, jao si ga znači majci. Jer posle pominjanja imena ide znači višegodišnje intenzivno ignorisanje svih znači mafijaških preduzetnika i to kako od organa gonjenja, znači policije i tužilaštva, tako i od znači sudova. A pošto smo svi mi znači mafijaški preduzetnici do sada bili jako znači mađeni i paženi, znači istovremeno i nedirnuti i pomilovani, to jedno ignorisanje bi nam baš teško znači palo. I tu bi znači moglo se desiti da SMS, SMS preko noći postane PMS, PMS ili preokret mafijaša Srbije i da počne da posluje isključivo znači na pošteno. Što bi donelo do znači mnogo neraspoloženja i nervoze, a možda čak i do valunga u znači državi, a što bi se od jednog PMS-a i moglo očekivati. Zato se znači iskreno nadamo da se znači obećanje i znači garancija znači predsjednika da će nas pobediti ipak neće ostvariti. Znači pardon. Laku noć. U narednom pljižu gledat ćete, a najverovatnije i nećete. Da li će u slučaju povećanja broja obolelih od COVID-19 vanredno stanje biti redovno? I da li će u tom slučaju redovno stanje biti dozvoljeno samo u vanrednim situacijama? Da li je istina da je država Srbija, tražeći vakcinu protiv korone, uspešno uspela da pronađe samo vakcinu protiv sopstvene vlade? Najpovoljnije virtualne slave preko sajta srećnaslavadomaćine.com. Gledajte Pljiž na Novoj S četvrtkom u 21.